Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video je haul video ili moja rubrika Bili smo u shoppingu i ovo je 20. deo. Pre svega ću vam pokazati neke stvari od garderobe zato što je ima najmanje i onda prelazimo na JISK i na Jumbo. Imam samo 4 stvari. Prvo sam htjela da vam pokažem ovu igračku koju sam zaboravila da vam pokažem u holu iz Budimpešte. Ovo smo uzeli u H&M Home-u. Viktorija je bukvalno ovog djeca ovako uhvatila za uvo i hodala po H&M-u, nije htjela da ga pusti. Tako da smo odlučili da ga kupimo, iako ima mali milion ovakvih igračaka, ali bila je preslatka dok je tako šetala sa njim, tako da 5 najbolje utrošenih eura za njenu sreću, tako da jako je sladak i zovemo ga Zeka Budimka. Sljedeća stvar je stvar iz Zare. Ovo je jedna majčica za Viktoriju. Bila sam se nešto smorila u Delta City, ništa nisam našla, onda sam rekla ajde makar jednu majicu da ju kupim. Bila je 500 dinara, izgleda ovako. Jako je slatka, pamučna i ja sam ju uzela malo veći broj da može da nosi tokom cijele zime, pošto je ovo 92, ona nosi 86. Sljedeća stvar je iz H&M-a, u pitanju je ovaj džemper koji izgleda ovako, ima šljokice po sebi, tagged boje je, ja ne nosim tagged boju, inače ne znam šta mi je bilo, ovo mi je baš slatko i odlučila sam da ga uzmem, bio je 1700 dinara, tanak je, ali je lep i uzela sam veličinu M, pošto ja inače ne probam stvari, a ovo mi je ogromno, tako da ne znam šta ćemo da radimo. Ali dobro, nosit ću ga, bit će malo oversized. Sljedeća stvar je također iz H&M-a i ovo sam bukvalno malo pre uzela. Ovo su patofnice za Viktoriju, izgledaju ovako, nema zimsku obuću, ne možemo nigde da nađemo broj i za prvu pomoć sam joj uzela ove u broju 20. Izgledaju ovako i cena je bila 1200 dinara. Mogu i ovako da se nose, super su i mislim da će biti dobre za prvu pomoć, pošto Ciciban i Polino nemaju ništa što se meni sviđa, tako da što da radimo. Onda prelazimo na kesu iz JISK-a. Ja mislim da smo mi uzeli još nešto, ali ne sjećam se. Prva i nebitna stvar je jako su ovi sunđeri. Bili su na akciji 100 dinara, 10 komada i morala se to da uzmem. Onda smo uzeli dva rama, mislim da su bili tipa po 100 dinara, ovi srednji, izgledaju ovako, i da, baš su imali akciju, ovo smo inače uzeli za Black Friday. I posljednja stvar iz JISK-a bila bi posteljina koja izgleda ovako, dalje nemamo mnogo posteljina, bukvalno vrtimo 2-3 u krug i odlučili smo da se ponovimo i da uzmemo ovu jednu. Ova je bila 2700 i ova je za dve jastučnice i veliki dupli jorgan. 200 x 220 i 2 x 70 x 80 x 90. Ovako izgleda i sad ćemo to zajedno da otvorimo, pošto mi to inače nismo otvarali. Evo, pokazat ću vam, jel su ovo jastučnice? Ne. Jesu. Pokazat ću vam jastučnice da ne otvaram ono veliko čudo. Nećete ništa vidjeti. Izgleda ovako i ovdje mislim da ima onaj cipzar. Tu je negde. Da. Lep je materijal i mislim da će biti super i ova cena. I mislim da za cijenu od 2700 stvarno super kvalitet. I još jedna stvar koju nikako da vam pokažem su ove čarape iz Vajkikija, mnogo su lude i ovo mi je mama kupila, tako da preslatke su, uzela mi je ove i uzela mi je ove, jako su slatke i obožavam te soknice, to volim da ih nosim u kući uz neku slatku pidžamicu. E sad prelazimo na Jumbo, dobri stari Jumbo, obožavamo da idemo u Jumbo i uvek kupimo gomilu gluposti i stvari koje nam ne trebaju, ali naravno i stvari koje nam trebaju. Svašta smo uzeli, ja ne znam da li ima još jedne kese, mislim da ima, ali nema veze, sad ću vam pokazati prvo ovdje pa ću vidjeti. Prva stvar sa vrha je ova jaknica za Kiki koja je preslatka, ja sam je uzela u broju M, bila je 700 dinara i jedva čekam da je vidimo u ovome, tako me grize savjest
što Kiki nije stalno s nama, prosto mama i baba ne mogu da se odvoje od nje i ona ne može da bude stalno kod nas, tako da moram stalno da ju uzimam neke sitnice. Onda smo uzeli ove ukrase za Jelku, odlučili smo da nam ove godine Jelka bude skroz bjelo-srebrna, tako da mislim da ću možda čak i snimati video da kitite Jelku s nama, vidjet ćemo. Onda smo uzeli ove lampice i morat ćemo da ih zamenimo, zato što sam ja rekla da hoću da svetle bjelo, ove svetle je nešto drečavo, užasno, nikako mi se ne sviđa, tako da ovo ćemo zamijeniti i ovo je bilo 1500 ili 1700, da, mnogo je. Ali, da, hoćemo lijepo da okitimo. Onda smo Viktoriji uzeli dva vodiča, stvarno su cijene u Jumbu smiješne, a kvalitet je strava. Po 300-350 dinara su bili ovi body. Uzeli smo ovaj rozi i ovaj bež sa žiraficom koji je presladak. Onda smo uzeli jedan ovaj vrh za Jelku u obliku zvijezde koji izgleda ovako, kao što sam rekla, bit će bijelo i srebrno. Veštački snijeg. Da, nisam vam pričala cijene. Ovaj vrh je bio 300 ili 400 i mislim da su 400 bile ove velike kugle. Ovaj snijeg je bio oko 200, ali iskreno ne znam šta će nam, ali dobro. Uzela sam jedne ove maramice mini, zato što Viktorija obožava mini i prosto stalno nam trebaju maramice, pa tako eto tu da nam stoji u sobi, to je bilo tipo 100-150 dinara. Jedne salvete, jedna čekam da dekorišemo sto, ove su bile oko 150 dinara. Obične maramice, ne tako zanimljivo, jel da? Onda smo joj uzeli dve ove šnalice koje izgledaju ovako. Jako su slatke, ali mi smo već jednu izgubili, ja ne znam, Viktorija gubi sve šnalice i sve gumice i stalno je fali i ništa nema u kompletu, ali da, ovo je bilo oko 150 dinara također. I posljednja stvar, bili bi ovi veliki, to jest ovo veliko pakovanje ukrasa, mislim da će nas ovo pokriti makar do pola, vidjet ćemo, dokupit ćemo svakako. Još ovo veliko pakovanje je bilo 1000 dinara i stvarno mislim da se ovo isplati. Ovdje u sredini ima i ona velika traka, ne znam kako se to zove, onaj ukras, tako da je super, svi su bijeli i srebrni, baš onako kako mi i hoćemo da okitimo. Tako da da, i jako je cool ovo pakovanje i mislim da bi to bilo to za ovaj video, sad gledam ovdje oko mene, ne znam da li ima još nešto, znam da smo uzeli još jedan običan sat, ali to smo već dali baki i uzeli smo tri one teniske loptice, ali to stvarno ne mogu da nađem, ali nije ništa zanimljivo i ništa što ste propustili, jer baš i nisu nešto zanimljive. Ali da, to bi bilo to i nadam se da vam se ovaj video svideo. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal. Ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao se!